Po prvi put recenziju snimam sa otvaranjem piva. Nažalost. Po prvi put koristim i reflektor. Po prvi put, Boga mi, neće biti nažalost prvi put. Živjeli. Dobrodošli ponovo na kanal Android Box Centar. Šta reći za Xiaomi? Postavio sam pitanje svojim prijateljima da li da budem politički korektan, pa da uvijem malo u oblandu, da kažem kako je ovo sve ok, kako je ovo sve super, kako ovo vredi tih para, ili da kažem ono što jeste. Ja do sada nikad nisam uvijao priču i nikad nisam govorio nešto da jeste što nije. I što se mene tiče, dok sam ja u ovom kanalu, dok budem vodio ovaj kanal, nikad neću govoriti nešto što nije. Znači, govorit ću samo i samo činjenice. Sviđale se one nekome ili ne sviđale. Nažalost, postoji jedan broj ljudi kojima je Xiaomi sve i ne dira im u Xiaomi ni pod tačkom razno. Za mene ovaj stik je katastrofa. Zbog čega katastrofa? Ovo je drugi Xiaomijev stik, drugi put da ja Xiaomijev stik moram da reklamiram. Prvi Xiaomijev stik 4K, prva generacija, dobio sam na poklon od jednog prijatelja. Taj stik sam pustio, htio da snimam naravno recenziju, ubao sam ga u televizor i krenuo, međutim daljinski upravljač je nevjerojatno brljavio i pravio problem i ja sam taj stik reklamirao. To jest, tražio sam nazad pare, nisam htio da uzmem drugi stik. Posle nekog vremena dobio sam na poklon od drugog prijatelja taj stik i taj stik je bio u recenziji, taj stik je funkcionisao najnormalnije. Ovaj stik ponovo ima isti problem kao i onaj prvi. Znači, daljinski upravljač pravi neke čudne probleme. Znači, on laguje, on radi kako treba, ne radi kako treba, vi pritisnete taster, levo, desnu strelicu, on ništa. Posle par sekundi on krene da prebacuje, ode skroz na desnu stranu ili skroz na levu stranu, zavisi na kojoj ste poziciji u tom trenutku bili na ekranu. To je jedno. Otišao je u totalno kontrasmeru ovaj video, trebalo je da bude i ovo zaključak, ali ovo je na kraju, sve će biti rečeno na samom početku, a ko bude hteo da pogleda recenziju do kraja, neka je pogleda. I hvala mu napred na tome. Sljedeća velika zamjerka za ovaj stik jeste Wi-Fi. Kao što ćete vidjeti u recenziji, katastrofa. Katastrofa, jednom rečju 2,4 GHz bezmalo ne postoji, 5 GHz ostvaruje brzine koje treba da ostvaruje 2,4 GHz. Ja razumem da je ovo stik i razumem da je, pretpostavljam da je dosta manji Wi-Fi modul nego u boksu, ali ovo je stvarno smešno. Za iole ozbiljnije korišćenje ovog stika nema svrhe. Jedina i osnovna primarna njegova namena jeste streaming servisi. I ti streaming servisi će raditi perfektno. Zašto perfektno? Pa zato što je 16 megabita u sekundi, 4K bitrate na svim streaming platformama. Znači, to je plafon, neki 16, možda naletite neki stream 20 megabita u sekundi, a to je za 4K smešno. To je smešno i za 1080p, ali to je taj kvalitet. Vi 1080p možete nađete 30-40 megabita u sekundi bitrate. 4K Blu-ray ripovi se kreću, pa i da uzmete klasičan stvarni Blu-ray, nećete naći ispod 60, mislim možete da nađete, to je dosta loši kvalitet, ali pravi Blu-ray rip
je 60, 70, 80, pa i 100 megabita u sekundi. Ovaj stik to nema teoretske šanse da će da radi. On, dakle, radit će 30 megabita u sekundi, to je to bez ikakvih problema. Preko toga iluzorno je koristiti ga. Daljinski upravljač. Katastrofa. Zašto im je teško da toliko vremena koriste ovakav daljinski upravljač? Ok, dizajn u redu, nekome se ovo sviđa, nekome se ne sviđa, sve je to meni jasno. Ali ljudi, da vi ne možete da napravite daljinski upravljač kad se koristi da se ne čuje. Evo, ne čuje se. Mislim, čuje se, ali dosta manje. Mislim, zašto je to toliko, to neka naučna fantastika, to izgleda kao u Srbiji što su nivelacije šahtova na putevima, naučna fantastika. Mislim, ali okej. Opet ponavljam, mnogima je Xiaomi svetinja, ne dirajte nam Xiaomi, ko Boga vas molim. Po prvi put imao sam potrebu da stvarno vratim boks na u ovom slučaju stik, da vratim na fabrička podešavanja posle nekih 15 minuta korišćenja. To mi se stvarno nikad nije desilo. Znači, stvarno, bilo koji boks da sam do sad, a stvarno mi je prošlo kroz ruke, vidite i sami po ovim recenzijama, imalo je nekih uređaja koji sam ja koristio pre nego što sam pokrenuo kanal. Imalo je, nikad mi se, znači, nije desilo da ja uzmem boks kako god da je krž, da je smeće, da moram da ga vratim na fabrička podešavanja posle 15 minuta. Jer jednostavno, ok, onaj Alwiner boks, ja sam svestan da on bolje od onoga ne može. I nisam gubio vreme na to da ja sad njega vraćam na fabrička podešavanja, jer sam gubio vreme na to da sam stavio slim box na njega da probam da vidim da li će se ponašati išta bolje pod slim boxom u odnosu na fabrički firmware. Ništa se nije dobilo, vratio sam fabrički i prodao ga takav kakav jeste. Što se tiče, pardon, ne prodao nego poklonio. Bio na nagradnoj igri, drugi boksove sam prodavao, koje sam kupovao i dobijao, ali ovaj je završio na nagradnoj igri. Što se tiče Xiaomija, UG Tech kanal je, juče sam pogledao čovekov video, znači on je, da li je Kanađan i Amerikanac, šta ja nemam pojma, naručuje preko Amazona 77 američkih dolara, pominjao je nekih 150-ak kanadskih, zato nisam siguran odakle, kanadskih dolara. Dakle, čovjek je kupio Xiaomi Mi Box 3. generacije, rešio da snimi recenziju, da kaže kako je to dobar boks, sve super, razumeš ovo ono, da pokaže da je to vredi te pare. Dolazim u boks, on kreće da snima, da uključi boks, ne radi. Jednostavno ništa. U stvari, po njegovom naslovu, boks je brikovan, cigliran, brikovan posle jednog korišćenja. Pretpostavljam da je on njega uključio, povezao, instalirao šta je hteo da instalira, ono što i ja radim, naravno. Pretpostavljam da svi mi čuberi, youtuberi koji snimamo ove videe, recenzije, dakle, prvo, naravno, uključimo boks, instaliramo sve što nam treba, što želimo da koristimo tokom recenzije i onda sljedeće paljenje, kreće snimanje. Čovjek je pri sljedećem paljenju ništa. Kaže neće, jednostavno neće i to je to. I snimio je taj video gdje je rekao da je boks brikovan posle prvog korišćenja. On sumnja da je u pitanju napajanje. Mislim, Xiaomi šta reći? Ok, vi ste neko i nešta u svetu mobilnih telefona, svaka vam čast na tome, ali ovako ovo raditi ofrlje, to je
Stvarno jedina odlična stvar kod Xiaomija kad se kupuje ovdje kod nas jeste garancija. Znači kupite, ne valja, vratite. Trajite drugi, tražite pare nazad, radite šta hoćete. A što se tiče poručivanja iz Kine, Xiaomijev box ne bi poručivao iz Kine. Iskreno rečeno ne bi poručivao iz Kine. Posle ovih par videa, posle mojih ovo je drugi znači problem sa stikom, da jednostavno čovjek koji mi je poslao ovaj stik koji mi je poslao, reći mu da ovo reklamira, da traži da mu vrate jer daljinski upravljač je katastrofa. Možda će on kod njega raditi bolje, ja stvarno nemam pojma šta možda bude. Jednostavno, kao što sam rekao, on zaglupi se, vi stiskate taster levo, taster desno, pojačavanje, smanjivanje, nebitno koji taster, ili ok, on ništa. Ne daje znake života, onda posle par sekundi krene. Naravno, nisam debil, stavio sam nove baterije, ali eto, to je što se tiče, nažalost, uvoda. Krećemo sa recenzijom. Kao što ste mogli vidjeti, i kao što možete da vidite, desilo se nešto čudno. U kom smislu čudno? Čudno u smislu što nije bilo nikakvih predloga za gledanje nikakvog sadržaja. Zašto odjednom iskočilo predlozi za YouTube, SmartTube? Apsolutno nemam pojma. Taman sam htio da kažem da je odlično što su napravili da nema nikakvih predloga za streaming platforme, da je čist ekran bez ičega, samo prečice za aplikacije, ali evo, nešto je se ažuriralo i to je to. Kad smo kod ažuriranja, dakle, kao što možete vidjeti, box je u pozadini pokupio ažuriranje. Šta je tačno došlo uz ovo ažuriranje, meni nije poznato. Uglavnom, kao što vidite, ažuriranje je veličine 1,09 GB. Dobro, to je što se toga tiče i ažuriranja. Dakle, u toku jučerašnjeg dana, kad sam kad sam stik povezao, podesio, došlo ažuriranje, nije bilo nikakvih predloga. Evo sad vidite da ima, tako je kako je. Krećemo sa upoznavanjem sa uređajem podešavanja slike i zvuka. Rezolucija automatska 4K, ja ću ovdje podesiti na 1080p na 50 Hz. Ok. Zbog toga što uređaj za snimanje ne podržava 4K. Dalje, dinamički opseg i format boja. To je ono što imamo, a što se tiče match content, frame rate-a i podešavanja displeja, podesite ga na match content dynamic range, da se uvek sadržaj, to jest da se ekran prilagođava sadržaju onoga što se reprodukuje. Dakle, da se prebacuje sam iz SDR u HDR, u HDR10, u Dolby Vision režim slike. Od formata, a ostavljate naravno automatski, i formati koje box podržava su, u ovom slučaju stoji disablovani, ali
kad se poveže na televizor koji ima podršku za sve ove formate, imate Dolby Vision HDR10, HDR10+, i HLG. Što se tiče podešavanja zvuka, nemate ništa pretjerano da podešavate ovdje, samo da li će ići automatski, prepoznati sadržaj, to jest prepoznati zvučne formate koje uređaj na koje se reprodukuje podržava, ili će ići kroz pass-through PCM, znači to je u globalu to ništa pretjerano. Dalje, sistem o uređaju, naziv uređaja, pa vidite stoji Google TV i neki broj 7018, zašto, nemam pojma. Model Mi TV, Android TV verzije 14, bezbedonosna zakrpa je iz 1. juna 2025. Znači, pored ažuriranja koje je pristiglo, bezbedonosna zakrpa nije nešto novijeg datuma i naravno tu je Netflixov elektronski serijski broj. Od ostalih podešavanja ništa bitno. Pustit ćemo, evo, pošto nisam instalirao AIDU 64, odradit ćemo to instalaciju. Ja tradicionalno postavljam prečicu za Play prodavnicu. Volim da imam prečicu za Play prodavnicu. Nekako mi je jednostavnije to i navikao sam tako, ne ovo što Google TV sklanja da se ne vidi. AIDA 64. Evo, kao što vidite, glasovna pretraga naravno radi. Malo ćemo smanjiti boks da ne bi glasno se pokretala, da je bilo previše bučno. AIDA 64, Xiaomi proizvođač, model Mi TV AFM U1, 2 GB radne memorije i 8 GB skladišnog prostora, znači što se tiče prethodne generacije i ove što nema razlike u skladišnom prostoru i radnoj memoriji. Chipset, naravno, prethodna stika imala je S905Y4, ova je S905X5M. U principu X5M u odnosu na punokrvni X5 i jeste pandan i da kažemo naslednik S905Y4 chipseta. Dakle, on je slabija verzija. Što se tiče rezolucije ekrana, ona je 4K, za grafiku je zadužen mali G310 chipset, mreža, brzina 1200 megabita u sekundi, Android 14 i od termalni senzor naravno ne postoji. Od kodeka tu nam je sve ono što sam chipset podržava, a to je DTS, DTS HD, DTS UHD, dakle audio formati su prilično zastupljeni, ne svi, ali ih ima. AV01 kodek, tu je Dolby Vision i H265. Dalje, pokrenut ćemo brzinu interneta, test brzine interneta od 400 megabita uploada i downloada koje optika Telekomova omogućava. Zanimljivo.
Zašto kažem zanimljivo, 200 megabita u sekundi, download i upload 178, ovo je fantastično. Fantastično iz kog razloga? Zato što je Box uslovno rečeno dosta bliže ruteru, nije zakačen na televizor, nije zavučen iza televizora, naravno, što mu jeste primarna funkcija, stoji na stolu u sredini sobe gdje radim snimanje, tako da ovo je brzina koju on ostvaruje na ovoj poziciji. Nažalost, kad se box poveže na televizor, brzina mu drastično opada. A vidite i kolika je u gornjem desnom uglu, gornjem levom uglu, vidite koliko je brzinu ostvaruje na samom televizoru. Što se tiče 2,4 GHz, to ne treba ni spominjati, tu je tek na poziciji televizora izuzetno loše. Sad, ovo već dovodi u pitanje moj zaključak, koji sam naravno snimio pre nego što sam testirao na ovoj odradio, to jest pre nego što snimam recenziju, dovodi u pitanje zaključak zbog brzine Wi-Fi-a. Naravno, ako vam je router bliže o televizoru, vi ćete imati i bolju brzinu. Ali u ovom slučaju kojem ja snimam, i ja uvijek kažem ono što jeste, dakle, meni, kao što ste vidjeli, brzina Wi-Fi-a na poziciji mjestu gdje je televizor, znači, a to je nekih 1,5 m u odnosu na ovo gdje snimam. Internet je katastrofa, ali dobro. Što se tiče YouTube-a, sve bez ikakvih problema. Divlja reka. ...4K. HDR10 pokrenut bez ikakvih problema. Znači, to funkcioniše super. I Netflix. Ne treba sumnjati da će Netflix funkcionisati ekstra, jer uređaj ima Y9 L1 podršku, dakle, sertifikovan je Y9 L1 i vidjeli ste, ima Netflixov elektronski serijski broj, tako da ono što vaš televizor omogućava, dakle, ako televizor ima HDR10+, imat ćete taj kvalitet. Ako ima Dolby Vision, Dolby Atmos, imat ćete maksimalan kvalitet. Dakle, evo vidite, upalili se i Dolby Vision i Dolby Atmos. To je što se tiče ovoga. Što se tiče IPTV-a, iz nekog meni nejasnog razloga Iris se ne pokreće. Naime, Iris, ovo mi je već drugi put da imam ovaj problem, na Android, to jest na Google platformi, ne znam šta je razlog, nisam stigao da proverim na televizoru i na drugim boksovima mojim da li funkcioniše ili ne funkcioniše. Uglavnom, kad se instalira Iris, idete u proces povezivanja naloga, on se
unesete korisničko ime, unesete lozinku i idete na nastavi, ekran ostaje crn. Zašto ekran ostaje crn i ne ulazi u aplikaciju, nije mi jasno, ali to je to, tako je kako je. Ja sam rekao da ću uvek govoriti ono što jeste, nikad neću pričati neke priče i bajke da se nešto dešava drugačije od onoga što jeste. Eto, to je što se tiče Irisa, što se tiče ona, nemam nalog ni jedan, ali poznavajući kako on radi na ovom chipsetu, generalno on radi na svim chipsetima. Generalno on i TV Mate rade bez ikakvih problema, tako da njih možete staviti na svaki boks i radit će. Ja nisam stvarno našao do sada ni jedan boks i stick na M-Logic platformi da je imao problem u radu. Problem u radu, govorim o EON-u i TV Mate-u. To je to što se toga tiče. Dakle, ostalo je da kažem nešto vezano za Kodi. Kodi radi ok, radi super, ali opet zavisi od toga koliko vam je blizu router i kakvu će brzinu uhvatiti, kakav će signal i kakvu će brzinu uhvatiti stick na poziciji toj gdje se nalazi. Ne samo Kodi, popularan je i Streamio kod nas u zadnje vrijeme za istu svrhu. Naravno, dakle, ali sa debrid nalozima i ako hoćete da gledate Remux 4K od 80, 100 i više gigabajta, ako vam je loš Wi-Fi, zaboravite, znači onda koristite 1080p ili 4K nekih 30, 40, 50 gigabajta fajlove. Eto, toliko za ovo i idemo na zaključak. Zaključak. Mislim da je bespotrebno snimati zaključak. Zaključak je u stvari ono sve što sam rekao u uvodu. Uzdah. Mislim, ko želi ovo da kupi, nek kupi, ja ovo ne bi kupio. Verujem da ima namenu, kao što sam rekao na početku, u uvodu, dakle, za one kojima treba uređaj u formi stika sa podrškom za streaming platforme, znači sa podrškom za Dolby Atmos, Dolby Vision, ok. Ali samo za to. Ili da gledaju, znači, video fajlove do nekih 30, 40, 50 megabita u sekundi kvaliteta, bitrate-a, ok. Za nešto je ozbiljnije, ja sam zahtevan korisnik, dakle ja na taj način koristim sve svoje boksove. Do sada sam ih na taj način koristio, koristit ću ih u budućnosti, tako je kako je. Ja govorim ono što jeste činjenice, to je drugo i iskreno rečeno, između Xiaomievog stika i Amazonovog stika, ja bi se odlučio za Amazonov stika. Kakva god da je platforma Amazonova sa onim reklamama, vidjeli ste da je, što se tih reklama tiče, da kod Xiaomija nema tih reklama, ali opet ima nekog svog bloatvera, znači nekih aplikacija koje su oni predinstalirali i koje ne možete da deinstalirate, ali dobro, možete da ih onemogućite, što je dobra stvar. Nema reklama, vidjeli ste i sami. Nema predloga, pardon, ne reklama, nego nema predloga za gledanje sa streaming platformi ono što želite, to su napravili da nema, što je po mom mišljenju fantastično. Ali opet da kažem, između
Amazonovog stika druge generacije, treće već nemam pojma koja je generacija stikova njihovih 4K, 4K Max, ja bi to uzeo bez razmišljanja u odnosu na ovo. Znači, bez razmišljanja. Ja sam čovjek koji u principu nijedan boks ne koristi, sve uređaje, boksove, da kažem, koristim onako fabrički kakvi jesu. Znači, ne instaliram nikakve launčere, da tako kažem. Znači, to je meni to, meni je boks, ne stavljam AOSP, dakle, ne stavljam verziju Androida za, ako već stavljam Slimbox, ne stavljam verziju Androida za tablete, mobilne telefone, nego, to je televizor, to je taj ugođaj, tako želim da mi funkcioniše. Ja tako želim da mi funkcioniše, ko voli da koristi ga kao tablet, čitam komentare koji boks da kupim, mislim na Benchmark forumu, pitanja koji boks da kupim da bi mogao da koristi ko tablet. Brate, kupi tablet i koristi ko tablet. Kaže, ali meni je gušt da na televizoru od 55 inča koristim ga kao tablet, neće laptop, neće kompjuter mu je kompjuter, telefon mu je telefon, ali hoće ovo da ima na njemu browser, da ima Chrome, da ima ovo ono, da možda surfuje, da gleda Instagram, da gleda Facebook, da mislim, ok, 100 ljudi, 100 čudi. Elem, da se vratim na priču, dakle, ja između bilo kog drugog uređaja, stika, ne bi uzeo Xiaomi. Čak za te pare koje Xiaomi traži za ovaj stik, da napomenem da je pre 2-3 dana u prodaji kod nas bio ispod 5000 dinara, mislim 4990 dinara, što je korektna cena. Ne kažem opet da boks vredi, ne vredi više, to je korektna cena i to je to. Vidim da ga nema u prodaji na Mi Store Srbija, ali neki Xiaomi globalni, pa kad uđete u region Srbija, onda dozvoljava kupovinu stika i boksa, a na ovome zvaničnom Mi Store Srbija nema. Nema ni stika, ni boksa, nema ni ga, ni koliko sam vidio na Gigatronu, i ako ima, cena je već malo veća, a ja iskreno rečeno S905X5M chipset koji pokreće ovaj stik i S905, i on 4K+, nema šta da se dovodi u pitanje. Dakle, kogod hoće da kupi jeftin stick box u toj cenovnoj kategoriji, to jest zaslao na tom chipsetu, a već da kažemo pa jeftinije on 4K+. Gledam na ovu stranu zato što mi je otvorena fioka gdje mi stoje boksevi i vidim ga, privlači mi pažnju. Maše, kaže, pusti to Xiaomija, ja sam baje. I jeste. Toliko za ovaj video, sve najbolje i vidimo se u sljedećem. Pozdrav i svako dobro.